Nije mogla da se iskontroliše. U sinoćnoj emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem nastaje pravi karambol. U jednom trenutku Đedović spominje u Sinišu muža Marije Kulić, što je nju dovelo do ludila. Koliko je izgubila svest o tome šta radi, Marija je čak bez trunke sramote napala voditelja Milana Miloševića. Ej, usta si oplavo, otvorio je kapiju, rekla je Marija i povukla Milana za rame. Ne mogu ja da je otvorim, odgovorio je Milan. Da te je, Siniša, usta smrdljiva p, obrušila se Marija na Milana. Zadrugari su odmah usudili ovakvu Marijinu reakciju, pokušali da je sklone od voditelja. Ja sam rekao i za Sinišu i za sve, rekao je Mića. Zašto ti spominješ mog muža? Je li moj muž ovde da ga pominjete? Gde vidite Sinišu ovde i ga u usta ona p, rekla je Marija, veoma drsko i bezobrazno voditelju Milanu Miloševiću. Mama, pritisak mi je 200, molim te da izađemo, rekla je Miljana. Marija, ovo ti je jedna tužba od mene, da se malo ponovim, poručio joj je Milan. Marš tamo napolje, nema para više, dodao je Marko. Mama, mnogo mi je loše, usta su mi pomodrila, molim te da idemo napolje, ponavljala je Miljana. Ajde, reci mi šta te potreslo, ajde sad i ti meni reci. Ovaj p što je došao da proziva Sinišu, je li on učesnik realitija? Rekla je Marija, potom su njih dve izašle napolje. Poznato je da se svako vređenje voditelja članova produkcije strogo kažnjava. Na društvenim mrežama pokrenuta je lavina komentara u kojima se mnogi pitaju da li će Marija biti diskvalifikovana zbog ovakvog ponašanja. Kako je sve izgledalo, možete pronaći u videu koji će se naći u opisu ovog klipa.